podelili smo mališane u dve grupe, u mlađe i starije. U mlađoj grupi su dečaci i peti razred mlađi. Ovo je trenutno starija grupa, njih ima malo manje, to je od 6. do 8. razreda. Mlađa grupa je dosta brojnija, njih ima 30 i 40, ovih biće malo manje, oko 15, ali radimo svakog dana od 9 do 12 i zadovoljni smo kako radi, djeca su poslušna. Kakva je vaša procena? Da li se može naslutiti da ovde ima talentovane dece, budućih košarkaša? Ima talentovane dece, dobri su, ako neko od njih bude želo da nastavi košarku, biće nam jako drago. Pored mene radi još dvojica kolega, tako da biće nam drago ako neko, barem jedan od njih, ako sam nastavi da trenira košarku. Naravno, ovde se stižu ovi početni koraci, čemu ih sve učite? Učimo im neke osnovne tehnike, košarkaški stav, dribling, dodavanje, malo igra, jurke i tako. Vođenje lopte. Da budu svi zadovoljni, srećni i to je to. Naravno, ovo je pre svega igra, ali iz te igre se svakako može očekivati da se izrodi i nešto što želimo, a to su dobri sportisti. Tako je, nadamo se da će nakon ovih treninga biti uspešni i zadovoljni i zašto ne i dobri sportisti.